Skupštini Srbije odavno nije bilo ovoliko narodnih poslanika iz Niša, trenutno ih je 12, od toga čak dvojica iz partije Ujedinjenih penzionera ili skraćeno PUPS, Milorad Stošić i Miroljub Stanković. Gospodine Stankoviću, vi ste ujedno i potpredsjednik partije, ako ne grešim. Pre godinu dana ste sedeli u ovoj stolici i žalili ste se kako je teško doći do reči u Skupštini Srbije. Od tada je prošlo godinu dana, vi ste već bezmalo dve godine u parlamentu. Da li su se neke stvari promenile? Pa nisam se žalio, ja se uopšte i ne žalim, jer nemam se kome žaliti više, ne bilo šta. Pa evo da završit ću. Nisam se žalio da ne mogu doći do reči, već je vrlo specifično. Govorio sam, sasvim drugačije sam shvatio rad Skupštine u odnosu na ono što se radi normalno po zakonu Skupštine, odnosno proceduri ta koja ide. Međutim, ne mislim ja lično, ali moja partija je u vlasti sa SNS-om i sad znate kako, javljati se za reč da bi se javio, za mene je to stvarno čista populacija, da bi ili promovisao partiju ili nešto rekao. Međutim, reći nešto što ti se ne sviđa nije uputno. Ako si već u vlasti, treba, znači, svaka stranka koja je u vlasti obično se drži, ide po liniji da ne uvredi svog koalicijonog partnera ili da ne izađe iz okvire sporazuma koalicije, a da ja sad ustanem ja lično kao Miroljub Stanković i da pričam ono da li se meni sviđa ili ne sviđa. Uglavnom, ako mi se nešto, ne nešto, nego moja procena, ja glasam za bilo koji zakon ili bilo šta dolazi na dnevnom redu, onako kako ja smatram da treba biti. A javljati se, mislim lično, ja nisam našao za potrebno da se javim, da bi se isticao tamo u Skupštini ili da bi me gledali komšije, to mi nije u interesu. Interesu mi je da se stvarno ti zakoni donose onako kako valja, odnosno onako kako treba za dobrobit cele države. Da li znate koliko ste puta govorili u Skupštini? Nisam ni jednom govorio. Ili jednom, ne sećam se. Jel se sećate jednom kada ste govorili o čemu se radilo? Ma, reklamirao sam poslovnik, odnosno tražio sam bolje uslove rada. Povreda poslovnika, Miroljub Stanković, izvolite. Poštovani predsedavajući, ja mogu da se složim da mi se smanji penzija, ali vas molim da nam obezbedite uslove, neka bar toplo duva, jer moramo da ustanemo, da idemo, ovo je stvarno nenormalno. Ko ne veruje, neka dođe da sedi ovde. Bar neka duva toplo, ako je sistem takav. Inače, ko ne veruje, nek dođe. To je nenormalno više da se sedi. Hvala. Dobro, ovo nije bila povreda poslovnika, nego ukazivanje na... ukazivanje na uslove u kojima narodni poslanici sede. Ja molim stručnu službu Skupštine da vide šta mogu da urade i da stvarno se, ako se može, poboljšaju uslovi sedenja zbog promaja ili već načina provetravanja ove sale. Hvala. Zar je moguće da niste imali ni jednom, evo za skoro dve godine, ni jednom potrebu da nešto kažete, odnosno niste imali, kako ste rekli, šta pametno da kažete, osim jedne jedine primedbe i koje se odnosila praktično na uslove rada u Skupštini? Pa ne da se nije imalo. Imalo sigurno, ali ne mogu ja, ako gledate tok Skupštine i pratite, dovoljno uporediti posle možda dva sata rada u Skupštini da se uglavnom diskusije ponavljaju. A meni lično, ja ne nalazim potrebu da se javim da bi ponovio diskusiju prethodnika koji je to radio, ili da se samo javim da bi se javio da kažem ja se slažem s ovim delom diskusije, da dam neki čisto politički uvod ili nešto, to mi baš i ne manjka mnogo. A na što se onda svode vaše aktivnosti u Skupštini? Moja aktivnost se svodi na rad i u klubu i u ovim odborima, jer sam član odbora
za Kosovo i Metohiju, zamenik sam člana gde vrlo često idem na odbor za poljoprivredu i odbor za... Tamo na tom odboru nisam bio ni jednom, jer član stalno ide, a ja sam ko zamenik, tako da retko idem. To je za ovaj, vlada nacionalne manjine, ali kako to ali, se zove već. Prema evidenciji sa sajta Skupštine Srbije, odbor za Kosovo i Metohiju, gde ste vi člani, ukupno za godinu dana, na primjer od 9. maja 2014. do 15. maja 2015. imao samo 7 sednica. Odbor za dijasporu, gde ste zamenik člana, je ukupno u tom periodu imao 11 sednica. Odbor za poljoprivredu je dosta aktivniji, ali vi ste poslanik koji prima punu platu. Da li mislite da time opravdavate i to što su građani glasali za vas, odnosno što se zovete narodni poslanik, i da na kraju krajeva se ostvaruje, da kažem, u dovoljnoj meri taj neki javni interes? Pa ja smatram da zaradim platu iz razloga toga jer sam prisutan i dajem bar dajem kvorum, odnosno glasam za zakone, ne moramo svi tamo, 250 poslanika, da govorimo u Skupštini. Ali vi, evo, gledao sam statistiku, kažete da se niste javljali za reč jer prosto smatrali ste da nema potrebe. Kažete da prisustvujete sednicama odbora, to je, kada bi se sve ovo sabralo, bilo recimo 30 sednica za 2 godine otprilike. Vi ste sve vreme primali platu, i to platu od osnovna plate nekih 100.000 dinara. Ne, 67, odakle vam 100.000. Vi ste prijavili Agenciji za borbu protiv korupcije 98.000 dinara. 98.000 dinara ste prijavili. Ja govorim o plati. Vi ste prijavili platu. Paušal je plus. Dobro, koliko vi mesečno, koliko zarađujete kao narodni poslanik? Evo, na primjer, 101.000. I primati penziju? Da. Koliko to dođe, oko 140.000. Pa nema 140. Mislim, vi ste prijavili agenciji 42.000 dinara. S obzirom da su mi sad smanjili, sad nemam toliko. To je nekde oko 130.000. Kako se osjećate prosto kada znate da, primjer radi, gradonačelnik Niša zarađuje 117.000, predsednik vlade Aleksandar Vučić 124.000, predsednik Srbije 130.000. Vi praktično zarađujete onda... Više od njih. Više od njih. Više zaradim, najverovatnije. Jel mislite da više radite? Više. Ali kako građani da vide taj vaš trud? Taj moj rad? Da. Mogu da vide kad god požele. Jer ja ne radim samo u Skupštinu. Ja nisam, ne samo ja, nego bilo koji poslanik. Ovo je da treba da ode u svoju bazu, treba da ode da pomogne ljudima na terenu, a ne u Skupštini. U Skupštini je najmanji problem, kažem, da li ta diskusija, da li će biti 5-6 minuta, zavisi od vremena koje poslanička grupa ima, sve ostalo je rad na terenu. I zato vi vidite da tamo u Skupštini ponekad ima 30-40 ljudi od 250. Zašto? Svi su negde na terenu, rade nešto. Sada pričate o tome da je vaš zadatak da nekad i dajete kvorum, odnosno da ste glasali kada treba za zakon. Po evidenciji sa sajta Skupštine Srbije, vi ni jednom niste glasali protiv ili uzdržano za neki zakon. Uvek ste glasali za, što je... Što je normalno, jel? Pa, ne znam koliko je normalno, to je sad, to zavisi od ugla posmatranja. Poslanici vladajući Srpske napredne stranke, o primjera radi poslanik iz Niša, Momir Stojanović, čak glasao protiv nekih zakona. Da li mislite da je normalno da vi kao poslanik... Pa to je moje mišljenje sigurno da je normalno. Ne mogu ja sada se prisetim koliko je zakona donešeno i šta sam baš sve uvek glasao i da li sam glasao i da li sam... za ili protiv ili nisam glasao. Najverovatnije ima dosta toga da nisam glasao. Nisam bio protiv, ali nisam glasao. Tako da vi to uvek možete skinuti sa Skupštine. Da, zato vas i pitam, to smo skinuli. Nema problema. Ali samo ovo da vam kažem, malo sam se našalio kad sam rekao da više radim od predsednika vlade ili gradonačelnika ili to. Jebam penziju koju sam zaradio. To su moja stečena prava, tako da tu dilema oko toga nema. Ja nisam kriv što je zakonom dozvoljeno da penzioneri mogu zasnuju radni odnos sve dok ne napune 45 godina staža, koliko je to po zakonu. Ja nemam toliko. Još, nadam se da taj staž neću najverovatnije ni dočekati iz razloga toga što ne nameravam da se bavim politikom više nego ovo dok se završi ovaj mandat.
Tako da ne zarađujem sigurno više i sigurno daleko manje radim od njih, ali evo, zakon mi je to dozvolio, ja to koristim, a odužujem se svojim glasačima na taj način što sam vrlo često na terenu. Evo i danas idem za Prokuplje, ne idem da bi se provodio, već idem tamo gde je slavlje udruženje penzionera. Ali vas pitaju nekad vaše, da kažem, kolege penzioneri, oni se, pretpostavljam, žale na penzije, prosečna penzija u Srbiji? Ne treba se žaliti, to se vidi u jug Srbije, ubi Bože, kad su u pitanju penzije. Daleko, daleko manje u odnosu na sever države, od Beograda ili pogotovo u Vojvodini. To. Da, nego sam htio da vas pitam, prosečna penzija u Srbiji je, po zvaničnim podacima, ja mislim 23-24 hiljada dinara. 24 hiljada. Prosto, kako se vi osjećate kad znate da imate, da su vaša mesečna primanja 7 puta veća od tog proseka? Pa nisu moja... Odnosno šest. Pa nisu ni šest, odakle šest. Ja rekoh, penzija je moja stečeno pravo. Zato je kažem primanja. Ako mi ste ukupna primanja, ja možda imam mnogo više, odakle, znate šta ja još radim. Tako da, kad bi vam sve to rekao, onda bi ispalo da sam ja jedan od bogatih ništa, ja u stvari nisam. Pa se, i ne pitaju me, ali sigurno se ne bi baš prijatno osjećao. Sigurno da budem iskren, jer to su ljudi koji su mene glasali da, a ja im s tim parama ne mogu Bog zna koliko pomoći. Ako bih podelio, onda bi svi bili, niko ne bi imao. Svi bi imali pomalo. Da. A kažete mi, kakav je vaš stav po pitanju izbornog zakona u Srbiji? Imamo 250 narodnih poslanika koji se biraju po većinskom sistemu, gde se na izborima glasa za partiju, odnosno za listu, a ne za pojedinca. Mislite li da bi tu nešto moglo da se promeni? Nešto ne što da bi... mislim, nego mi smo imali to, ima radno telo u Skupštini koje već par meseci radi na tome. Moja partija je zauzela stav da ovo ostane ovako kako je. Međutim, moje lično mišljenje, koje ću reći sad ovde, neka čuju svi, lično mislim da poslanika, odbornika, bilo koje izabrano lice treba da biraju građani. Imenom i prezimenom. A kako ste glasili sve na tom odboru? Imenom. Odnosno, kako ste vi glasili unutar svoje stranke? Nije bilo glasanja, nego jednostavno dogovor, jer većina uvek... Zna se kako ide. Dobro, ali kakav je vaš stav bio? Moj stav je bio uzdržan, jer iz razloga toga ja se složio sa većinom, što je normalno, ali ja lično mislim da imenom i prezimenom treba ići svaki i poslanik i odbornik. Pa kad građani biraju jednog, a ne da biraju partiju, onda partija odredi određeni broj poslanika i taj mora da, hteo ne hteo, mora da se ponaša po pravilima, odnosno da poštuje partijsku disciplinu. A čim poštuješ partijsku disciplinu, nešto ti manjka kod glasača sutra. Već da ide imenom i prezimenom i da se zna ko je na listi i da kad ga građani zaberu, oni mogu i da traže od njega da isnosi odgovornost za njegove postupke. To. Ovako partija ti zabira i onda si ti praktično, ja se više puta u šali kažem da je da ja nisam o sebi govorim, da ja nisam narodni poslanik, ja sam partijski poslanik. Mogu ja nešto reći sigurno mimo stava partije, ali je to već moj problem. Za kraj samo da vas pitam, kako je rešen i da li je rešen vaš problem sa uslovima rada u Skupštini, sa promajom, odnosno klimatizacijom? Ne, problem ima. Evo, neki dan smo, prošle nedelje smo podneli zahtev predsednici Skupštine, sad pisani zahtev, jer stvarno je problem u Skupštini, to kad pogledate izgleda vrlo impozantno, tamo vidite da su tamo ljudi ljuljkaju u onim foteljama i mislite sad i zarađuju tolike pare, ništa ne troše nigde, već čuvaju, a problem je da duva toliko da ako bi sedeo neko celo vreme tamo, taj bi morao na nosilom izaći. Mladi ne, ali mi u godinama, čak i mladi kukaju, razbi im bubne, opne, razbi vrat, razbi, ima duva u nogama i gore u ovom delu ramena. Jel ste se prijatnije osjećali u našem studiju? Pa ovde mi je vrlo prijatno.
Znači, hvala vam što ste bili. Na pitanja koja ste postavili, vrlo mi je prijatno. Hvala vam što ste bili. Hvala i vama. Prođe 15 minuta. Prošlo je 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagović, a ovo je bila emisija, kao što je gospodin Stanković rekao, 15 minuta.